Dobar dan i lep pozdrav svima. Evo danas sam odlučio da pregledam jedan roj koji je ovdje, da kažem, uhvaćen ove sezone. Čisto da vidim kakva je situacija sa razvitkom, da li je spreman za zimu, kakva je situacija sa hranom. Jer nisam gledao u košnicu dugo vremena. Tako da ajde danas čisto da pogledamo, da vidimo situaciju i stanje sa, kažem, hranom. Bacit ćemo i par, to jest pregledat ćemo par ramova čisto da vidimo situaciju što se tiče legla. Malo mi je nezgodno, snimam ovako malo danas drugačije s nekom, da kažem, nekim nosačem koji ide kao neki lanče, kako bi ga nazvao. Malo je nezgodno, pa ću probati da snimim, ali kažem, imat ćete, da kažem, bolji uvod, to jest uvid u košnicu, čisto da vidimo situaciju, kakva je situacija. Evo, ovdje je hranilica, mada nisam ovu zajednicu ni hranio dugo vremena, ali čisto da vidimo kako to izgleda. Što se tiče hrane, ako budu mirne pčele, neću ih ni dimiti. Ako ne, dimilica je spremna, ali me čisto zanima da vidim situaciju, jer, kažem, nisam gledao dugo ovaj roj. To je ove godine sama zajednica, da kažem, došla ovdje. To me čisto zanima kako ona izgleda. Da li ima nekih zaliha, da kažemo, da li ima zaliha ova zajednica, eto, to me čisto zanima. Koliko vidim što se tiče pčela, pčela ne manjka. Znači, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8 punih ulica, tako da. Inače ovdje ima 2, 4, 6, 8, 9 ramova. Znači nije ni na 10 ramova, ali ima dosta pčela. Evo, možete lepo vi to da vidite. Što, kažem, nas to zanima. Ajde, krenut ćemo lagano ovdje u pregled. Čisto da vidim bočne ramove. Sad, kažem, malo će snimak biti nezgodan. Čak mi malo i smeta ova kamera ovdje dok radim. Pa ću probati to da kažem, uradim što kraće. Inače, roj koji je ove godine uhvaćen je, da kažem, relativno miran. Evo, jedan ram sa hranom, to je krajnji. Nema tu bog zna šta zaliha, ima nešto zaliha, ali mene čisto zanima da pogledam čisto, kažem, par ramova i da vidimo situaciju. Evo, malo se pčele uznemirile, ali pokušat ću da budem što nežniji, da što manje uznemiravam pčele. Malo mi, kažem, i smeta ovo što se stavi ovako kameru, ali takva je mogućnost. Evo, ali imat ćete baš onako lep, da kažem. Ovaj drugi ram ima malo pri kraju otvorenog meda, ali skoro pun s ove strane, s ove malo. Nije baš nešto, da kažem, prepuno, ali eto. Znači, ipak ima hrane. Ima hrane, ali nije ovo baš, da kažem, za sada nešto prepuno. Sad ovdje će biti ili leglo, ili ja bi više volio da je ovaj krcat sa hranom. Sad, vidjet ćemo. Evo, radimo, kažem, što nežnije. Evo, bez dimilice. Pčele su mirne. I ja radim što nežnije, pa sad. Evo, imate ovako lepo. Evo, ovdje ima i legla. Evo, kao što se vidi, znači ima legla, okolo lepi medni venac. Kada smo došli do legla, ipak malo su se pčele uznemirile. Sad ovdje je malo mračno, s ove strane ne mogu da vidim, ali evo, znači legla ima. To mi je onako, da kažem, važno. Ima medni venac, ali nije nešto, da kažemo, prebogato sa hranom.
Tako da evo da pogledam i s ove strane da vidim ovdje da nije možda malo bolja situacija. Nije baš nešto, kažem, nisam zadovoljan što se tiče hrane. Ima, ali nije ono to, da kažem, nešto previše iz prostog razloga što koliko vidimo ovdje ima dosta pčele. Znači zajednica je jaka. Evo i ovaj krajnji nešto slabije. Ajde, stavit ću ga ovdje sa strane. Znači ono što je bitno, legla ima. Tako da matica, ja mislim da je ovaj već ram sa leglom. Znači matica, bukvalno ako je ovaj, znači 1, 2, 3, 4, 5, bar 6, 5 do 6 ramova ima leglo u ovom trenutku. Znači ona je odlučila da kažem da nešto produži sa leglom. Ovdje, ovo je uglavnom sve hrana. Ovo je uglavnom sve hrana. Da vidimo sa ove strane. Sa ove strane slabo. Tako da nije ovo društvo neko prebogato sa hranom, tako da ću ja ovo društvance ili ti ovogodišnji roj da ga prihranim. Ajde vidim i ovaj, da li je već i ovdje leglo. Ja bih volio više da je hrana, mada, ajde da vidimo. Ja sad kažem ovdje je malo mračno, ali ovdje je malo mračno. Ajde pogledam slučajno. Ne mogu da vidim, to je problem. Što ja ovdje ne mogu da vidim sad. Već je... Kažem, treba biti samo nežan i evo. Bukvalno mi ne treba ni ove rukavice. Evo, pčele. One tu, da kažem, po ruci šetaju. Mlada, ovdje mi malo ima i meda, pa ona je došla to da očisti. Evo. Znači, pčele su mirne. Ali, kažem, evo ovdje ima legla. Tako da, kažem, ja jašca ne mogu da vidim. Ajde, probat ćemo na snimku, možda će se vidjeti. Ali, kažem, znači ona ima trenutno, ja pretpostavljam da je ovo zalega. Kažem, ne mogu da vidim, zato što je malo mračno, sada ne nosim ovo na sunce da gledam. Ne vidi se onako da kažem da je pod mleči, tako da bi bilo lakše da se... Ali čim je, kažem, zalega, ja pretpostavljam da ima i ovdje jednodnevnih jajašaca. Sad, ova zajednica nije baš nešto, kažem, prebogata sa hranom, tako da ipak ću prihraniti ovu zajednicu. Danas ću još dodat ću joj letvice za varovu. Ona je već jednom tretirana, ali mislim da pošto je sada ima trenutno dosta legla, mislim da je sva varova trenutno u leglu, tako da trutova više nema, tako da bi dobro bilo još jednom ovo društvo istretirati i kasnije će ići oksalna kiselina. To bi bilo to. Tako da, eto. Znači, kažem, pčele su mirne. Evo. Znači, dobra pčela. Nadam se da će izimiti uredno i da će sve biti u redu sa ovom zajednicom. Eto. Sada ću staviti, da kažem, ove letvice za varovu, pa ćemo vidjeti. Znači, stavit ću ove letvice za varovu, pa ćemo zatvoriti zajednicu i kažem, ovo treba malo prihraniti. Iz prostog razloga nemaju po meni zadovoljavajuće zalihe meda. Evo, to da prikažem. Znači, stavio sam evo letvice. I kažem, evo kako to izgleda. Vidim da sad sam vidio pčelu sa nekim crvenim polenom. Tako da nisam zadovoljan zalihama sa ovom zajednicom, ali ova zajednica je odlična. Prezadovoljan sam i mirnoćom pčele i da kažem stepenom razvitka ove zajednice, jer je to došao neki manji, da kažem, roj, ali sada izgleda to, znači 7-8 punih ulica, izgleda odlično.
Evo već i ovi lekovi mirišu. Tako da ću sad lepo zatvoriti ovu pčelinju zajednicu i dati, da kažem, sirupa. Znači hranilica je tu spremna. Tako da ću dati nekih 4-5 litara sirupa, jer jednostavno, kažem, ovo je roj ovogodišnji. Naravno, tu ništa nije vađeno što se tiče meda, već je samo data prihrana. Međutim, jednostavno, paša je oskudna, da kažem, imaju one nekih zalika, ali lepo se razvila ova zajednica. Ima dobar fond pčele i ja bi je da kažem, ovaj fond pčela očuvam za proleće i da one na proleće izađu ovako jake kao što su trenutno. I kažem, vidjet ću kako će se pokazati sledeće godine u medobranju, ali volao bi od ove zajednice, da kažem, volao bi da tu genetiku sačuvam što se tiče mirnoće. Znači od onog dana, da kažem, prvo kada sam počeo preglede sa ovom zajednicom, pčela nije pokazivala agresivnost. Evo, ni danas ste videli bukvalno, znači dimilicu sam upalio, ali nisam je koristio. I kažem, bukvalno nisu mi trebale ni rukavice, ali kažem, radim mere predostrožnosti, nikad ne znate šta će se desiti, uvek vodite računa o sebi. Ali kažem, eto, sviđa mi se što se tiče genetike. Sad, što se tiče medobranja, vidjet ćemo. Ove godine su sve ozbiljnije paše prošle, tako da od ove zajednice koja je došla kao roj nisam mogao očekivati neke prinose, ali kažem, ja sam zadovoljan da je zimi, pa ćemo vidjeti u sledećoj sezoni šta će se desiti. I ako se dobro pokaže, kažem, da možda da i ovu genetiku malo raširim i u pčelinjaku. Eto, toliko kolege za danas. Završio bi sa ovim, da kažem, video. Pozdrav i medno!